veliko hvala, pošto možemo ovu priču o jednom lepom naporu da se sačuva, je li tako, muzika? Da se sačuva, tačno. Koja je apsolutno deo vašeg života, ne deo, nego vaš život. Tako je. Šta umetnika, u stvari, ne morate baš sve da kažete koliko god želite, ne natera, nego da poželi ili motiviše da kaže ovo mora da se sačuva. Jer vi ste ovo sami uradili, iako ste dugogodišnji, ili tako, član Simfonijskog orkestra Radio-televizije Srbije, ali pošto su vremena takva, vi ste nekako svi ostali sami, muzičari iz Zlatnog doba, ili tako, orkestra. Pa može tako da se može kaže. Može da se kaže. Da. Vi u jednom trenutku poželite da mnogo toga saberete i stavite na disk. To je nešto što je ostalo, to što je na ovim diskovima, ostalo je od mnogih programa koji su izvođeni, koje solistički, koje kamerni, u raznim sredinama. Ovo je bilo snimljeno u to vreme, imao sam uher i sa tim uherom je neko snimao, znači nije to Radio Beograd bio, nije to nikakva zvanična institucija snimala, mi smo želeli da to snimimo, da ostane nekako zapisano, jer muzika je umetnost koja traje u trenutku i posle više ne postoji, odnosno postoji do sledećeg izvođenja. Pa jedan dodatak samo, pošto ste rekli nešto ste sami, ali znam dobro da istorijski gledano, ali tako, Radio Beograd je snimao većim delom vaše koncerte orkestra. Radio je snimao koncerte orkestra, snimao je oni solističke koncerte, dolazili su oni i u ambijente druge, međutim, baš ovo što je ovde, ova izvođenja su dragocena, što su to premijerna izvođenja i to čitavih ciklusa dela Haydna, Mozarta, Paganinija. Bio je i Vivaldi tu, ali tog Vivaldija nismo snimili iz ne znam kog razloga, Šumana, i to, tu su sa Bogdanovićem sam premijerno izveo Paganinijeve sonate, Centone di sonate, a sa Urošem Dočinovićem drugih šest sonata Paganinijevih, takođe za violinu i gitaru, znači originalno pisano za violinu i gitaru, a mnogi govore o tome da je Paganini jako dobro svirao gitaru, čak kažu svirao je tako dobro kao i violinu. Ušte je teško poverovati, ali izgleda da je to baš tako bilo. Neka dobra veza, da, o tome je pričao Uroš kad ste imali koncert, najavu za koncert gde ste i vi učestvovali, je li tako? Ja sam sa, da, ja sam sa Jovičićem, snimao jednom prilikom, baš sonatu tu što smo sa Urošem svirali, i to je bila porodični koncert. Tu su svi, cela porodica je bila uključena u emisiju i tu sam ja sa Jovičićem snimio tu sonatu baš. A najviše sam svirao sa Bogdanovićem, dok je on bio ovde i dok je bio mlad, šta je, on je počinjao tada, a kasnije kad je on otišao u Švajcarsku, pa dalje u Ameriku, ja sam nastavio sa Dojčinovićem. Mi sa Dojčinovićem smo imali veliki broj koncerata i snimanja i koncerata, tako da i evo i tu je jedan disk sa premijerno izvedenim Paganinijevim sonatama, a i još drugim kompozicijama koje su jako lepe i vrlo, vrlo... Ako mogu da primetim, pošto znam da vi u stvari, ovde su i fotografije, knjige, nagrade, što je jako zanimljivo i dobro da je neko ipak u ovoj sredini znao da kaže i hvala. Vidim da je tu bilo ovako i Vukove. Sad to su poslednje nagrade za 2000... Deo Čug je bio, da, sećam se. 2013. su date te nagrade. To je Beočug, bio prvo Beočug, a onda Vukova nagrada. Mislim, te nagrade se dobijaju... Treba neko to da primeti, da neko, ljudi uglavnom, svako je zauzet sobom i desilo se tako da su shvatili da taj Beočug za rad u sredini Beograda, da ja stvarno to zaslužujem, onda su rešili da ja to dobijem,
a Vukovu nagradu to je za onu aktivnost po celoj Srbiji. Pa šta, ja sam za muzičku omladinu priredio u raznim kombinacijama, sa kim sam sve svirao, po tri koncerta dnevno, a to datira još iz 1953. godine kada sam iz Zaječara došao ovamo, pa sam počeo da sviram i Mileta Sajić, koji je bio veliki entuzijasta i propagator muzike, on je primetio, dopalo mu se kako ja sviram, i uključio me u ekipu. Tu je bila Ljiljana Najdanović, Miroslav Vukajlović, Dragica Nikolić Sopran. Koje to godine otprilike? To je bilo 54. 55. godina, Društvo prijatelja muzike. Pa sećam se koncerta kada smo svirali u Pančevu. To je gospođa Kruška, koja je bila veliki zaljubljenik u muziku, organizovala koncerte, Furuna jedna bila u ćošku i to se i puna sala je bila Pančevaca koji su došli da slušaju koncert ove muzike. To je i Đuričin Radmila, bila ona je poeziju, čitala poeziju. Imate neko objašnjenje kako je se taj entuzijazam izgubio? Jer ovo što vi govorite, ni tada nije bilo lako tim ljudima 50 i neki, ali vi kažete da je to da bilo publike, bez obzira ako bi tu bila neka peć ili ako nisu baš najkvalitetnije stolice. Danas najkvalitetnije sale su ponekad problematične za umetničku muziku. To je tačno. Šta se desilo, da. Ne znam, ne mogu to da objasnim nikako, ali izgleda da je nemarnost medija u odnosu na pravu umetnost, a Mozart, Beethoven, Čajkovski, Brahms, Bach, pa to su stvarno velikani, oni će ostati dok postoji civilizacija. Ne mogu da nestanu, ali evo kod nas polako nestaju. Ali da li to neka naša karakterna osobina, svi kažu Balkan, teško se tu kod nas prima ta vrsta ove kulture. Međutim, vi govorite o vremenima kada ste upravo imali drugačiji doživljaj. Znači, evo, rekao sam sad o Mileti Sajiću i njegovoj predanoj agitaciji ove muzike. On je bio izuzetan konferansije, odnosno predstavljao je sve nas tu i muziku koja je bila. Međutim, posle je bila muzička omladina, osnovana muzička omladina, bilo je koncerata, gde sve nisam putovao, po tri koncerta dnevno je bilo u raznim mestima Srbije. Ja ne mogu da zaboravim kad smo bili u osmogodišnjoj školi, to je bilo u Kruševcu, gde je koncert protekao tako kao, imao sam osjećaj kao da sam na sred Kolarca. Deca su slušala sa takom pažnjom da je to bilo neverovatno, muva je mogla da se čuje da proleti. I deca su slušala to i onda su bili oduševljeni. Na kraju koncerata svi su bili izuzetno zadovoljni, a koncerata je bilo jako mnogo. Pitam sada ove moje koji sada rade u muzičkoj omladini, kako je situacija? Oni sad samo prave međunarodno takmičenje i ništa više. Dobro, imaju kalemegdanske sutone. A dobro, to je u Beogradu. A šta je sa Srbijom? Šta je sa Srbijom? Ima još jedan podatak koji je poražavajući, ali smo razgovarali s ljudima iz Narodnog pozorišta. Deca se više ne dovode preko muzičke omladine koncerte, na predstave, jer to je bila edukacija koja je bila isto vrlo bitna, bude sastavljena. Pa na Kolarcu su bili, jel da, dolazili su. E sad, kad se vi osvrnete, kad ste toliko godina u suštini poklanjali, jel tako? Da. Vaše sviranje preko muzičke omladine. Jeste. Pa eto, sad je trebalo da nikne to cveće. Jeste, to je bukvalno poklanjano, tačno. I sad se nalazimo u jednoj pozicijom. Žao što ste toliko dali. Nije mi žao uopšte, ali mi je žao šta je ovo sada. Vizavi takvih dešavanja vidim ove estradne zvezde se geometrijskom ili aritmetičkom progresijom, ne znam kojom progresijom, ali se razmnožavaju do te mere da sad su emisije i Pinkove zvezde i Pinkove zvezdice, sjajno pevaju ta deca, ta mala deca, ovi stari, ne znam, neću ništa da komentarišem, ali to je, pa naravno, kad recimo neka od tih pevačica ili pevača dobije 50.000 evra za sat i po pevanje.
Pa to, kao da su došli iz svemira. Pa to je neverovatno i to niko da stane tome na put. Ali znate šta, možda smo sad otišli u taj deo koji jeste bolan, a to je živimo u nekom novom političkom sistemu, ali tako, mi smo na nekoj sredini učenja kapitalizma. Pa nam je možda i taj novi sistem doneo, ali tako, prve bolesti, estrade, žute štampe, ali u velikom svetu, je li tako, bez obzira i na postojanje svega... Traje, kodina, ovo traje. Ima jedna kultura koja se ne dovodi pitanje. Ne dovodi se uopšte. Nadimo se ćemo doći u taj trenutak, je li tako, da premostimo to, pa će postojati sve strane. Ali vraćam se na vaš napor. Ovo je nešto što ste sami uradili da biste sačuvali to vreme, da biste sačuvali to snimke i, naravno, povezujemo vas sa vašim sinom, Jovanom, koji je u suštini najbolji rezultat, je li tako? Apsolutne predanosti prema muzici. Ja mislim da je vama srce sasvim dovoljno, zadovoljno kad vidite njegovim... Jeste, jeste. On stvarno ima izuzetan smisao za muziku. Nije samo za muziku, ali eto, desilo se tako da se bavi violinom isto kao ja što sam se bavio. I tu gde, evo, bio je u Kini. Imao je sa Pekinškim simfonijskim nacionalnim orkestrom imao je turneju po Kini kao solista. I obišao je celu Kinu sa tim, sa velikim uspehom u salama gde je bilo 3000 ljudi. Je svirao. Ali evo to ovde niko ne zna za to. Niko ne zna za to. Objavljen je jedan članak u Politici, to kako se to desilo da je objavljen, to je pravo čudo. Umaklo im se. Imali su vremena, ali da mi... Pravo čudo. Ali ono što bih voljela, evo, da dam neku, da vam vratim zadovoljstvo ili ljubav prema muzici, da bi se atmosfera ne pokori ako budemo mislili na sadašnjost. Evo, stvaranjem ovakvih razgovora i možda motivacijom drugih mladih ljudi da se bore za klasičnu muziku, ni vama tada nije bilo lako. Ali vraćam se na vaš napor. To ko bude želeo tako da nabavi ili da ima, da li može vama da se obrati? Jer ja znam da vi niste toliko hteli u komercijalne svrhe, nego da to, samo nam pojasnite odnos, na primjer, kad bi neko želeo to da ima, kakav je... Kad bi neko želeo da ima, pa dobro, ja mislim, ako neko stvarno toliko želi to i voli da sluša, ja ću da mu poklonim. Jer ovo što se... Ovo sam radio sam ne da prodajem, jer mislim, ne znam ni kome bi prodao to. E vidite, tu je taj problem ustručavanja, tu je taj problem. Današnji muzičari se ne ustručavaju što se tiče honorara. U svakom slučaju, meni je jako veliko zadovoljstvo što u ovoj situaciji kada PGP RTS, je li tako, on, ja ne znam da li sad skoro nešto štampa, radio, ja sam, njima nešto... Ja sam odneo, njima sam odneo jedan Jovanov snimak koji je bio na Kolarcu sa Draganom Petrović, koja nažalost nije više živa. Kako je ona nestala, to je tragedija velika za nas sve. Taj koncert je bio na Kolarcu. To je bio 11. februar 2007. godine. Pa bio je i baš je bio Milovanović Stanislav, da kom pa me pita, kaže, ali kaže ovako nešto, pa ovo je na nivou Rahlina, ovo je na nivou najvećih, on mi kaže, čestita mi, nismo se ni poznavali. Tada je Dejan Mihajlović rekao u jednoj, bila je sekretarica u Savezu kompozitora tada, kaže, ona mu čestita, kaže, evo taj vaš učenik, kaže, nažalost nije moj učenik. Vi ste taj snimak... I sad taj snimak sam odnosno u PGP, onda su mi rekli, kaže, nađite 2000 evra, potražite sponzora, pa ćemo mi to da štampamo. Pa ja njima se nisam ni obratio sada da oni štampaju ovo, jer sam shvatio da od toga nema ništa. Oni će da štampaju ono što je njima komercijalno. Opet smo se dotakli teškog trenutka. Nikako da dođemo na neku čistinu pa da malo više uživamo oko te muzike. Vrlo je teško promovisati je danas. Dok gledamo fotografije, dok listamo knjige, ovde su dakle jedna, bilo je napora. Znači, hoćete nastaviti ovim putem, imate ove dve publikacije, note, znači... To su moje kompozicije i nešto ima Jovanovih kompozicija, to je
To su originalne kompozicije koje sam pisao za violinu, dve violine i violinu i klavir. I to je izdanje, zahvaljujući Kontakt Lajnu i Stojkoviću, našem dragom prijatelju, Slobodanu Stojkoviću, to je ugledalo dan i bila je velika promocija u Studentskom kulturnom centru, puno je ljudi bilo, izveden je koncert, sve su izvedena dela iz te zbirke. Tako da je to... Jel nastavljate da se bavite kompozitorskim? Nastavljam dalje i ja sad nešto pišem za violinu i orkestar, nešto za orkestar, kamerni i tako nastavljam dalje sa tim da se bavim. Sad... Jel ima neka kompozicija koja je posvećena Jovanu ili... Ima. Znači, to je... Ima, i ovo, to posvete, knjiga se zove Posvete, svaka kompozicija je posvećena nekome. Kako izgleda to kad posvetite nekome? Da li je u pitanju uvek bliska osoba, da li je u pitanju neka vrsta poštovanja prema nekome? Kako se bira da se odluči čovek i da kaže ovo će pripasti tome i tome? Mislim, da, u mom slučaju ove posvete su uglavnom vezane za moje najbliže. Znači, moju suprugu, mog sina, braću od tetke, braću, porodice. Znači, familijarno, porodično i familijarno. Tako da je to. A Jovan je posvetio jedan kapris je posvetio Jovanu Kolundžiji, jedan Sretenu Krstiću, jedan Tanji Olujić, svoje profesorki, kod koje je bio. Tako da, tu ima i jednog i drugog. Znači, to je taj deo, znači, ipak je usko, znači, jednog dana ćete možda nešto posvetiti svom omiljenom kompozitoru. Mislila sam čisto onako kao ime da se dodate poštu. Koji je vaš omiljeni kompozitor? Mislite na naše ili mislite na svetske? Ono što ste vi svirali, a najviše uživali pri tome. Pa, znate šta, to je stvarno jako teško reći. Za violinu je sigurno nešto što bi vam uvek prijelo zvuk. Evo, meni prijeli i ovi koji su bili instrumentalisti, kompozitori, i koji su pisali tu muziku koja se često tako sa nipodaštavanjem tretira, kao što je recimo pisao je Sarasate, pa je pisao Paganini, pa je pisao Kreisler. To su predivna dela. Retkosti, deluje kao da su malo reći. Da. Jeste, to su predivna. I meni to veoma odgovara, ja to volim. Međutim, naravno, pored toga je tu Mozart, Beethoven, Bach. Da, bez obzira. Da. Bach, njegove kompozicije, Bachove kompozicije, pa to je vrhova. Mogu li još da iskoristim trenutak dok smo ovako u domu vašem? Naravno, sto nam je pun i nagrada, i fotografije, imate puno zahvalnica. Zahvalnice, da i nagrada. Tako. Nastupali u to doba da je dvorana studentskog grada, u stvari SKC današnji. Studentski kulturni centar, to je bila reprezentativna dvorana u to vreme. Kako su došli do današnjeg dana? Da. Tamo je, nažalost, sada nije to taj ambijent koji tada bio. Kada je bila Branka Šaper. Da. Ona je tu salu sredila. To je bila, tu je Šafran svirao, ne znam koliko biseva je svirao, ja sam bio na koncertu. To je bilo takmičenje, prvo takmičenje muzičke omladine. U toj sali, sala je predivna. Akustički, zanima, vrlo upotrebljiva. Mi danas u ovom trenutku, možda eventualno po neki od mladih muzičara sa Akademije muzičke. Dolaze tamo, da. Pa imaju koncerte. Međutim, mi dogledamo vaše fotografije ovde. Ovo su bili svečani, veliki koncerti, ali tako simfonijski orkestar. Evo simfonijski orkestar sa Oskarom Dananom. I to je bilo ciklus koncerata koji se zvao Muzika kroz vekove. I na ovoj fotografiji, što se vidi, ja sam svirao Paganinijevu Kampanelu. To je direktan prenos bio televizije. Vidi se velike kamere. Nije to bilo nešto, ajde sad ćemo da snimimo pa ćemo da emitujemo. Ne, nego direktno je. Onda me moj dobar prijatelj i dugogodišnji saradnik sa kojim sam sa uživanjem radio, Mladen Jaguš, pitao, a kaže, šta je bilo u jednom trenutku što ste se naljutili? Pa rekao, znate šta, kamerman je meni uguro mi je kameru u desnu ruku, ja nisam mogao da se pokrene, a sviram Kampanelu. Rekao, ja sam ga pogledao vrlo ljutito, kako je to mogao da uradi.
I onda on se nasmeo, kaže, znači u tome je stvar bila. Ali ja se opet vraćam na tu neku malu analizu koliko je moguće. Danas u ovom trenutku jedino Kovačeva zadužbina, ili tako, i povremeno neke manje prostori u gradu, Sava centar, eto, povremeno ima neki doživljaj. Onaj peh ili vrlo, mislim, jedan neuspešan eksperiment sa arenom, ovaj, dovođenje Berezovskog, je isto bilo. Znači, ostaje nam Kovačeva zadužbina. Ja moram da priznam, ja u areni nisam ni bio. U Sava centru jesam i ja se slažem sa ruskim pijanistom, ne mogu da se setim ko je to bio, koga su doveli u Sava centar, a on je rekao, kaže, eto zal dla spektaklej, njet dla koncertov. Da. Znači, kaže, sala nije za koncerte, nego za spektakle. I tačno, ali eto, silom prilika, Zagrebčani imaju Lisinsko, gde sam ja svirao Mozartov Adur koncert sa njihovim radio orkestrom, dirigent je bio Slovenac. To je sala predivna, velika sala, akustična, a evo, nažalost, Sava centar nije takva sala. Da iskoristim trenutak, pošto držim ovako vrlo svežu fotografiju sa jarkim bojama, znate na šta mislim. Ako ste bili tako blizu u jednoj situaciji da možda poručite nekim od ljudi koji se bave kulturom, da li ste imali priliku da nekome skrenete pažnju i da kažete, pokušajte da spasimo barem generacije koje dolaze za klasičnu muziku, ili je ovo bio samo jedan svečani trenutak za vas, tako, uručenje nagrada? Znate šta, tu nije bilo ni mogućnosti da se apeluje na nekoga ili da se nešto govori, tim pre što je Vukova nagrada najmanje za muziku. Ja sam dobio prošle godine, ove godine dobio Jovan Kolundžija, koji svakako izuzetno zaslužuje tu nagradu, ali uglavnom dobiju književnici, dobiju radnici koji se bave kulturom, biblioteke. Da, malo izvođača. Da, da, malo, jako malo. Desi se da poneko dobije. Zlatni Beočuk, nemam uvida kako se tu, kakva je tu situacija sa Zlatnim Beočugom. I on se dobija, seća se, Jovan Kolundžija još odavno dobio i Tahir Kulenović. Sećam se kad mi se pohvalio da je dobio Zlatni Beočuk. Ja nisam ni znao da postoji takva nagrada, ali eto. Ali mi niste rekli da li ste im nešto skrenuli pažnju ili je to ipak bilo samo jedna svečanost i onda smo svi se vratili, ili tako? Nisam imao mogućnosti da skrenem pažnju, jer bio je samo jedna osoba se zahvalila u ime svih, a niko više nije ništa govorio. Da je nešto bilo reči o tome, ja bih svakako rekao. Thank you.
Kritike su nam bile u jednom trenutku vrlo važne da čujemo. Rekli ste mi da ste dobili, kako smo rekli, i pozitivni, nekakve god da su kritike za... Afirmativne su bile, da. Od koga? Recimo, Mihajlo Vukdragović je pisao o Šumanu, Milena Pešić je pisala, nosi, kaže, sjaj na ivici provalije. Onda Snežan Nikolajević o Mozartu i romantičnim sonatama, o Kosta Babić je pisao o premijernom izvođenju Haydnovih sonata. Tako da... Vi naravno čuvate te kritike i to je nešto što je vama značajno. Da, vrlo značajno. Što sam ja isto mislila, da li je danas, da, kako bih rekla, kakva je muzička kritika danas, ali o tome opet ne možemo da dajemo. Pa muzička kritika danas jedva da postoji, u politici je nema. Ja ne vidim da neko piše za politiku. Bila je Branka Radović, sad jednostavno niko ne piše. Pratim politiku i vidim da nema. Kritika piše... Gordana Krečić, koja je vrlo revnosno prati sve koncerte, ona bukvalno ide na sve koncerte i piše za muzika klasika. Tu piše i... Dobro, to nije dnevna novina. Nije dnevna novina. Ipak je to nešto što bi trebalo pogurati malo više, da ima prostor, jer mladi muzičari, upravo kad smo pričali o Jovanu, postoje koncerti, ako nema zapisa ili tako da se nešto desilo, onda je stvarno tužno da ta muzička kritika i dalje nema svoj prostor u novinama, kao rubriku. Nema u novinama, nema čak kada su navodili udruženja, ne za povodom nacionalnih penzija, povodom ne za čega, ne mogu da se setim, udruženje muzičkih umetnika nije ni spomenuto. Sva udruženja su spomenuta, i likovno, i književno, i ova druga koja postoje, ovog nije ni bilo tamo, tako da to je pitanje, ostavit ćemo to pitanje. Izbrisano. Da, nije izbrisano, možda su se ljudi nešto malo zbunili u ovim današnjim vremenima. Vraćam se na diskove, koliko ih tačno ima? Rekli ste da biste želili da ipak ovi diskovi dođu u prave ruke. Ako već vi, jel tako, sami finansirate, sami odlučujete o samom tome, koliko ima, koji je to raspon godišta koji je zabeležen od kada do kada? Tu ima 9 diskova. I na svakom disku su premijerne dela, premijerne izvođenja i neka druga su još pridodata uz neke od tih premijera, zato što je bilo mesta, bilo je prostora. Ja bih voleo da to ostane onim institucijama i onim pojedincima koji zaista vole da to imaju, vole da slušaju, vole da imaju. Recimo, mislim da bi naš fakultet muzičkih umetnika trebao da ima, on ima i moju knjigu ovih kompozicija, onda možda neka muzička škola, onda neki pojedinac koji bi se zainteresovao i koga to živo interesuje, da ima u svojoj kolekciji, da hoće da sluša, jer ja moram da kažem da su to premijerna izvođenja dela koja se ni pre toga, a od tada ni do danas, nisu izvodile. Niko ih nije izvodio, sem ovde sa Dušanom Bogdanovićem, sa Urošem Dojčinovićem, sa Nadom Kecman. To ja nisam čuo i niti znam da je neko svirao to ovako u celosti. Recimo 6 romantičnih sonata Mozarta. Mnogi ne znaju da postoje takozvane romantične sonate Mozarta. To je Mozart pisao kad je bio u Italiji sa 17 godina. A ove rane sonate Mozart je pisao kad je imao 8 godina. I to verovatno i teško se nalaze materijali da bi se iz toga učilo. A to je toliko lepa muzika da evo ja kad pustim tu muziku ja sam zadivljen kako su ti kompozitori pisali Paganinijeve sonate, Šumanove sonate, pa Šuman je fantastičan. Thank you.
vraćamo se dakle na diskove koji se sada trenutno nalaze kod vas. Svako onaj ko bude bio zainteresovan da ima, može vama lično da se obrati. Tako je. To je ono što je važno. A vi ćete se potruditi, jel tako, da svojim kolegama ipak dostavite jedan od takvih primjeraka. Ja se nadam da će i Simfonijski orkestar RTS-a imati sluha za čuvanje. Pa ne znam da li će orkestar, ali verovatno će Radio Beograd, biti zainteresan da ima to. Koji program, ne znam. Ranije su bili programi koji su se bavili vrlo ozbiljno klasičnom muzikom i uopšte ne samo klasičnom, nego da kažem umetničkom muzikom, savremenom, a danas ne znam koji su programi. Uglavnom... Da se vratimo na ovaj mart, što bi se reklo 2015. Jer smo nekako i u 50. i u 60. nekako smo stalno kroz muziku, nemamo tako odrednica. Međutim, vi ste danas isto aktivni. Ono što bih voljela da ovaj naš razgovor ne bude suviše nostalgičan, je li tako? Kao da je nekad sve bilo samo dobro, međutim danas možemo... Nije nostalgičan, evo recimo ja, evo Uroš je vrlo zainteresan da dalje nastavimo da sviramo i mi smo povodom omaža našem doajenu gitare Jovanu Jovičiću svirali na Kolarcu i bilo je lepo posvećeno. I čak su stavili na YouTube tamo, ja sam se iznenadio, neko je to stavio. Onda se nastupan sa orkestrom Srpskog lekarskog društva. To je orkestar koji u principu jeste amaterski, ali je mnogo profesionalaca ima tamo. To su oni koji su svirali i u RTS-u i u Filharmoniji i sada dolaze tu i da se druže i da uživaju u muzici. Da se... I ja kao solista sa njima... nastupa. Evo sad je u planu Valjevo, pa je onda u planu, nedavno smo svirali, evo imam i snimak u Atriumu Narodnog muzeja, pa u Ruskom domu. Tako da, onda Novi Beograd, onda taj orkestar svira i po bolnicama, na onkologiji, onda dobrovoljnim davaocima krvi. I tako, vrlo je aktivan orkestar, zahvaljujući Živojinu Simonoviću, koji je umetnički rukovodilac tog orkestra. Dakle, svirate sa njima, povremeno će biti možda i koncerta i sa Jovanom. Jel... sa Jovanom sam svirao u Zaječaru na proslavi 65 godina od osnivanja muzičke škole koju sam ja završio svoje vremeno i odakle sam došao i nastavio dalje muzičku školu u Beogradu. I postoji taj snimak, svirali smo Duplog Baha. A njegov orkestar koji se zove Hibridi, imaće koncertnik na Kolarcu, svirali su i u Gvarneriusu i to sa velikim uspehom. A u Italiji su tri puta već išli u Spoleto, gde ih stalno zovu, plaćaju im i put i boravak i sve, jer taj orkestar je stekao već, da kažem, i međunarodni renome. I sastavljen je od... Jovanovih i studenata i Marijinih studenata i ne znam, tu ima još i drugih. Thank you.
Ono što sam htjela u ovom našem susretu u stvari da potenciram, vašu potpunu angažovanost i danas, znači nema penzije. Nema penzije. To u penzije može biti administrativno, ne, samo da ne. Se vodi, tako ali je. U muzici, ovo je sada, tako, ove godine u stvari ugledalo svjetlo dana. Ove godine, nedavno, pre... Koliko ste spremali to, radili, sakupljali, to su sve vaši snimci, ali tako? Sve moji snimci, pa znate šta, to je trebalo... Trebalo je to prvo prebaciti strake na diskove, a ti diskovi su bili po jedan disk neugledan, a onda sam rešio da to umnožim i onda sam sam isfinansirao ceo taj projekat, da kažem projekat, danas su projekti u pitanju i tako je, vrlo sam zadovoljan kako je DTP studio uradio, to je Ivica Milosavljević, koji je dizajner, i štampo je Sava Ostojić i njegova firma, njegova štamparija, koja se zove... Navišćemo ih, nemojte se drugotine. Ove sada, Lito Art. Lito Art. Bitno je da su vam ljudi pomogli. Yes, i bitno yes, je da smo mi yes. eto, učestvovali u promociji toliko koliko možemo. Yes. Hoćete li praviti neku promociju možda... Pa trebalo bi da bude trebalo bi promocija da se održi u kulturno-prosvetnoj zajednici. Tamo su se već složili sa tim, samo su rekli da sačekao malo toplije vreme, jer tamo loše stoje sa grejanjem. Tamo je hladno. Kad je hladno vreme, treba malo toplije da bude i onda će doći, bit će promocija. Mogu biti april, maj, evo. E tako, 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 maj mesec, po svoji vidi maj. Puno nagrada oko nas, vi to vrlo jednostavno kažete, eto, bila i Vukova nagrada i tako dalje. Nadimo se da će te nagrade doprineti da ljudi shvate da je to cenjena umetnost, da je to cenjen položaj, u stvari biti jedan priznat muzičar. Ja vam se zahvaljujem i ono što je najvažnije, možda je bilo dobro da ovo stigne do nekih mladih ruku koji tek počinje da voli violinu. Ja mislim da bi to za njih... Slažem se, kako da ne. Tim pre, možda ćemo i mi. Što nema, ne može da se čuje. Ja ne znam gde, ja ne znam ni jednu stranu, inostranu ploču koja to ima. Ne znam ni domaće ploče, ne znam ni domaće izvođenje. Jednostavno, to ne postoji. Ne postoji, ne znam, možda u svetu negde. Evo sada postoji. Sad postoji. Sad postoji. Jeste. Hvala. Hvala i vama. Hvala.